Dobrodošli na moj kanal. Ja sam, mislim da na Facebook. Dobrodošli na kanal Petar Games TV. Danas ćemo igrati jednu igricu, zaboravio sam kako se zove, ali ajde krenemo. Što je Tranduro? Jebote. Ja bitches. Ovo je pravo ljudi. Sad idemo ovdje. Hajde da ide. Znači ljudi, malo sam odlučio snimiti. Šta sam ja? Ima li sandviča? Šta se sad događa ovoga? Ne, brate. Nećemo idemo dalje, ljudi. Znači ovu igricu ćemo snimiti nekoliko epizoda. Pa sam napravio istu grešku. Vidite, znači, ovo je bila kratka epizoda ove igrice. Nadam se da ste uživali i vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Ćao!